Radio televizija Bela Mi obeležila je Đurđevdan, svoju krsnu slavu i proslavila 21. rođendan. Slavski kolač presekao je starešina hrama Svetog Luke Nikola Pantić. Veliki pozdrav vernim gledalcima televizije Bela Mi, uz obećanje da ćemo biti još bolji i brži, naravno nezavisni i objektivni kao i do sada. Zahvaljujući vama, televizija Bela Mi je i dalje najgledanija u regionu. To nam daje snagu da i dalje radimo u vašem interesu uz veliku zahvalnost što ste nam ukazali poverenje. Zahvalnost i celom timu novinara i tehničkom osoblju. Voli vas vaša televizija Bela Mi. Slavu i godišnjicu čestitao nam je i gradonačelnik Niša profesor dr. Zoran Perišić. Čestitam 21. rođendan radija Bela Mi, 17. rođendan televizije Bela Mi i naravno čestitam slavu Svetog Đorđa. Nije teško reći da je Bela Mi mnogo doprineo informisanju građana Niša i regiona, ali nije lako opstati u ovim teškim vremenima. To je onda možda ona snažnija poenta kada govorite o nezavisnom privatnom mediju koji ova teška vremena, burna, treba da opstane, da zapošljava neke ljude i da pri svemu tome zadrži što veći nivo objektivnosti. Istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je radio televizija Bela Mi jedna od najgledanijih medijskih kuća u regionu. Čestitke za sve to. Gledam non stop. Gledam. Šta, od jutra do uveče? Šta vam se najviše sviđa? Uključim ga ujutru do kasno uveče. Sve emisije informativnog karaktera, uglavnom. Obeležavamo 21. godinu sutra. Sreća vam rođendan, da ste živi i zdravi i da trajete još puno. Pa dobro, dobra televizija, nema šta da. Super televizija. Naša televizija, Niška televizija, sve okej. U narednom periodu obaveza će biti da se održi kvalitet programa, ali i da u zabavnim segmentima programa budemo interesantni, a u informativnim emisijama tačni i brzi, pružajući gledaocima potpunu i objektivnu informaciju.